Htio bih da vas podsjetim na filmove U ime ljubavi, Žrtva, Može to i tako. Sva tri su nastala između 1970. i 1971. godine. Sva tri su nagrađivana na ovome i pripadaju nečemu što današnji teoretičari nazivaju alternativnom fazom u domaćoj kinematografiji. Vi i ja znamo da je reč o amaterizmu u najpozitivnijem i u najlepšem smislu te reči. Ona država je imala potrebu da neguje amaterizam. Otišli ste u Beograd i u Beogradu ste vrlo brzo postali član amaterskog filmskog kluba Doma omladine Beograd, je li tako? Gde ste sa grupom ljudi sarađivali na pravljenju kratkih igranih filmova. To je potpuno zanimljivo. Kratki igrani film kao forma nije baš bio zgodan za amaterizam zato što je zahtevan. Dakle, filmovi koje ste spomenuli su bili jako zahtevni. Mi smo to snimali po nekoliko dana. Bata Petrović kao kamerman tu je apsolutno bio, kako bih vam rekao, bio je glavni čovjek za tu vrstu posla. Njegovu sam knjigu čitao zbog toga znamo ove podatke. Dakle, iz te vrste amaterizma, iz amaterskog kluba, kino kluba Beograd, svi su izašli. Ne, imaju i ona druga dva, je li tako? Da, ali... Kino klub Beograd i... Da, ima... I akademski. Ali kino klub Beograd iz koga su izašli Marko Babac i Saša Petrović i Žika Pavlović i tako dalje. Velika je šteta što je ta vrsta amaterizma tako nestala. Priča mi Lordan Zafranović, pošto mi pomaže nešto oko ovog novog projekta, da smo se mi, u stvari, prvi put upoznali na Maloj Puli, na Pulskom festivalu, koja je išla pre Pulskog festivala, bila je festival amaterskog filma. Znači, mi smo tamo dolazili sa svojim delima da se takmičimo na nivou Jugoslavije. Vrlo brzo postao. Mi smo počeli se takmičiti na stranim festivalima i da dobijamo čak i neke nagrade. Amaterizam, naravno, filmska kamera, sve je to komplikovano, tako dalje. Telefon je taj koji je zamenio mnoge te stvari. Međutim, ne može, kako bih vam rekao, ne možete protiv tradicije. Sve prednosti koje imamo sa, recimo, internetom, su fantastični. Ja ne mogu da prežalim što ja u svom životu nisam imao internet bar 20 godina ranije. Ali nema većeg divljeg zapada od interneta. Mogu da vam rade šta god hoće. Mogu da vam ukradu delo. Dakle, te prednosti nekako se potiru sa onim šta su nus pojave koje nisu uvek u korist onoga zašto je to smišljeno i kako je to napravljeno. Ja sam radio na kraju karijere jednu reklamu za HBO. I to je bilo, lomio sam se, pa hoću, pa neću. Pa Vesna kaže, znaš šta, filmska je reklama, reklamiraš kanal koji se bavi filmom i tako dalje. I napravim ja tu reklamu, kaže mi Nele Karajlić, ti si potpuno promašio profesiju. Pa ti si glumac. Prva serija koju radim, ti će glumit ćeš kod mene. Mani me, Nele, i tako dalje. To je reklama koja traje 30 sekundi. Pošto je bilo vreme kad smo bili zaključeni, pa onda te ono puste malo da se kao prošetaš. I ima jedna rečenica gde me nešto pita, ja kažem, ma ne pitaj me ništa. I čovjek sa ženom šeta Knez Mihajlovom, i pita, kako ste kod sam Zelenović? Onako. Kaže, ne kaže se onako. Ne kaže, ne pitaj mi ništa. Kad su mi rekli da, kad sam potpisivo ugovor, jer mora to sad, valjda sve tako kroz ugovor, rekli su mi da će to ići na YouTube i da to, ta vrsta reklame ima između 2 i 10 hiljada posjeta, pregleda koliko traje. Ona je imala 38.000 pregleda prvog dana i za nekoliko meseci imala preko milion
Bio sam u emisiji kod Rade Đurić i sad ona najavlja, kaže, da, Rade Zelenović, kaže, milioner. Kažem, šta ti je? Kaže, pa, ako nije sada, ono će vrlo brzo, bit će milioniti pregled te reklame. To su stvari koje uopšte ne možeš ni da pretpostaviš. Vi ste toj reklami i HBO-u dali verodostojnost. Pa verovatno, znate taj zašto? Taj koji se setio vaše pojave u toj reklami, taj je genijalan promoter. Da, znam. E sad, šta tu ima nešto što mi se čini da je važno? Bilo je jako ponuda puno posle te reklame, ali ne filmske. Mogu sam lepe pare da uzmem. Nijednu nisam prihvatio. Je li moguće? Da. Zato što ja sam imao veliki strah kako će to da prođe. Kad je to prošlo, to je mali omaž filmskoj traci. Kad je to prošlo, mislim da je to bilo sasvim dovoljno. Da je to prošlo dobro, da su ljudi videli ne to što ja mogu, nego su videli da je to tako, može i tako, jel? To je filmski kanal, ja sam imao sve što je. Što je Simke, tu je nekom pokojnom Zoranu Simjanoviću, rekao šta mu je to trebalo. On kaže, kako mi šta mu je to trebalo? Pa šta bi rekao da to ne valja? Pa reklamira film. A ko će da reklamira film od čoveka koji je ceo život posvetio filmu? Dakle, ja, kao što rekao malo pre, stvarno mislim da taj moj život bez filma ne bi bio to što jeste. I jako mi je drago da sam se oprobao u tim nekim raznim disciplinama. Na kraju to moglo da mi se slomi o glavu. Kad je bilo to konkurisanje za to najveće nacionalno priznanje, ja nisam mogao da konkurišem zato što ja nemam udruženje. Jer i Voja Brajević je tu odigrao, on je bio otišao čovjek u ministarstvu, rekao ljudi, aman, pobogu. Pa kako nacionalne institucije, Narodni muzej, Narodna biblioteka, kinoteka ne mogu da predlože ljude? Ne mogu. Samo udruženje. I onda su našli neko udruženje, nemam pojma nešto šta je bilo, tek uspeo sam da konkurišem. I, dakle, skoro je neverovatno da neko ko je ceo život posvetio filmu na ovaj, na onaj način, da nije član udruženja i da dođe u situaciju u koju sam ja mogu da dođem, da ne konkurišem. Ali sve ću ja to u knjizi da napišem.